Gospodine Živkoviću, rekli bismo jedna jako ozbiljna prodara pred početak prvenstva, dobra igra naših fudbalera, pobeda, ali evo ipak da čujemo vas. Da li ste zadovoljni igrom vaših izabranih? Što bi rekli ona fraza, da ponovimo frazu, prava prvenstvena. I ja se malo šalim, ali utakmica stvarno bila takva, kao da je u pitanju borba za bodove. Opet nam se javljaju greške u ofanzivi, tačnije neefikasni smo. Utakmicu smo morali da završimo sa minimum tri razlike za nas. Međutim, opet, sad već me to malo pomalo zabrinjava. Međutim, imamo dosta vremena, još dve nedelje do početka prvenstva, nadam se da ćemo to da uspešno rešimo, da samo budemo malo efikasni. Borba na visokom nivou, defanzivna igra na visokom nivou, fali nam samo malo u organizaciji igre, brži pas i efikasnost. Igralo se jako dobro, takav je utisak nas koji smo utakmicu posmatrali u polju, ali efikasnost i dalje zaostaje. 300% šanse kada su igrači potpuno sami. To svakako otupljuje oštricu same igre. Ja sad kad bih vam rekao da ja tu malo toga mogu da učinim kao trener, to je sad, već imamo i individualni kvalitet igrača. Ja razumem da su i dalje, da smo u priprema, da nismo pri kraju priprema, da nisu igrači sveži, međutim ima tu i malo i kvaliteta individualna kod igrača. Da li ste možda već tu negde blizu koncepcije koju ste zamislili ili još tu mora da se mnogo toga radi? Mi ćemo da radimo sljedećih 6 mjeseci, godinu dana, sigurno ne može to da se završi, evo, mi sad završamo 4. nedelju priprema sa gotovo kompletno novim timom, nemoguće da se to uradi za mjesec dana, dopunske selekcije će biti i u narednom prelaznom roku i tokom prvenstva i puno treba se uradi tokom prvenstva još u samoj organizaciji igre, u samoj igri. U odnosu na prošlu nedelju mislim da je samo novo povećanje Fuad Salihović, jedan iskusan prvoligaški i superligaški igrači sa dobrim iskustvom u Superligi kod nas, pogotovo u drugoj ligi. Još je nespreman i od njega se očekuje puno više nego što je danas pružio. Korektno je bilo, ali očekujemo puno više, to jest da nam nosi igru, kompletnu igru Radničkog, da nosi Fuad Salihović. Da se ponovim još jednom, bit će dopunskih selekcija konstantno, takav je posao u fudbalu, pogotovo u seniorima, tu je neizbežna dopunska selekcija. Ja bih bio zadovoljan kada bi doveli još jednog pravog golgetera, špici igrača, iskusnog, koji može da rešava, baš ovo što ste me pitali, ove silne promašene šanse. Da li se zna naredni protivnik? Za sad imamo zakazano samo kao generalnu probu timog Zaječar, sljedeći vikend, sljedeća nedelja konkretno. Za preko nedelje nismo zakazivali ništa. Ako se ukaže prilika, ako nam zatreba u stvari, to ću sa stručnim štabom da rešim. Možda jedna trening utakmica sa verovatno jedinstvom ili tako našim omladincima. Ali ne planiramo ni jednu utakmicu sa nekim zvučnim protivnikom.